O, Boga mu. A to je tvoj stan, jel? Jeste. Napustio si to dosta, to je oguljeno. Zapustio si, ne držiš u redu. To sve zidovi oguljeni, otpada moleraj. Paučine mnogo imaju. Ima svega. A lepo mesto, strogi centar. Ako drži ovaj moj kaput pa da prozgovaramo. Izvoli se. Živ bio. Eto, ti si me zvao. Nekako je tu i memla. Šta misliš kako ćemo da se dogovorimo da to proširimo s komšijama, da tu terasu zatvorimo, pa to su divne sobe okolo. Ne mogu ja to. Nisam ja s njima dobar. Pravo kažem. O, Boga mu. Eto, mene si doveo ovu memlu. A di ću ja spavati? Nećemo valjda zajedno sad tu spavati. Pa eto tu nekako ćemo. Da ne putuješ tu da bude. A da, ja sam sad u okolini, više nisam tu blizu, jer malo sam dalje. Tamo sam fudbalski trener, znaš kako je. Imam nešto sredstava pa da se udružimo, mislio sam da proširimo i do komšija, kad ti nisi dobar. Evo, Boga mu ljubim. Da. Šta ovdje držiš, tu? To je kao magazin. Dao sam ovima iz radnje, drže kutije i robu. To je... Magazin? Da. Pa jel ti plaćaju bar? Ne. Evo, pa ti si lud. Bože, ja si se zanemario, zapustio. Nije mi trebalo. To prazna prostorija zjapi. Moram ja to da vidim. Daj mi ključ da otključam. Nemam ključe kod njih. Ja ću to otvoriti. Pomoćeš mi. Zakovano je. Valit ću ja. Boga mu, lako ćemo. Drži ti ovo, ja ću to da vidim, jel? Taj magazin. Oho. To je zakovano. To je zakovano, nešto. Otkovat ćemo mi to. Pomozi mi ovdje, pomuci to. Da vidim ja to. Muci. Muci samo. O, Boga mu, ljubi magazin. A stvarno lepa, velika prostorija, pa slušaj. Strogi je centar, bogat, jel to ćemo napraviti lep lokal? Da bolje živneš. Nisi razmišljao. Kakav misliš lokal? Pa divan lokal da bude. Misliš na bar neki? Pa nešto tako u obliku bara, strogi je centar. Sa muzikom. Sa muzikom nešto, imat ćemo. Pa ja, Boga.